Dobar dan, dobrodošli u Inspiracije. Ja sam Žana Karaklajić i danas imam jednu tako dobru gošću i jedva čekam da se bacim na nju. I malo prije kažem, pre emisije, prvi put stvarno otkako radim sve ovo, u situaciji sam kao daj, trebalo bi mi možda neka sveska, neki papirić, a to preziram, ono kad vidim da ljudi čitaju, to nikako ne volim. Tako da neka mi je Bog u pomoći, jer sve podatke koje je trebalo da ono savladam i sačuvam, ja ne znam stvarno kako sam to uspela, nekako sam uspela, uverit ćete se i sami, neću ništa da dajem sad ovde neke faktografske, jeli, i da ubacujem neke priče, pošto će vam sve biti jasno kad vidite moju narednu gošću. Nikad nisam pravila ovakav uvod. Jedna od mojih muza, to moram da ti priznam, jer ja mnogo volim muze, ja ne mogu da živim bez muza. Vesna Jugović Devinč, izvoli. Stvarno, hvala ti, ne, to je to toliko, pa malo pretencijozno biti muza, ali... Ali jesi moja muza. Inspiracija, da, inspiracija. Hvala ti, trudim se da taj svoj život osmislim i da unesem smisao svaki trenutak stvari. Mislim da je to najteže i da to treba da bude cilj svakog čoveka koji je zreo, da kažem. Da. Koji je završio sve one igranke, ego tripove i tako dalje, i koji se sprema u neku novu dimenziju koja se zove komunikacija sa svakome i sa svime oko što nas okružuje. Znači, na veliku ljubav, da kažem. Na, ajde sad, Nikolaj Velimirović koji je uvek najvrednije što imamo. Da, u tom smislu on deli ljubavi na veliku i malu. On mi je mnogo pomogao, ta mala knjižica njegova mi je mnogo pomogla. Nekoliko njegovih misli tako u životu me je odredilo. Čekaj, su to ovi ogledi na jezeru ili na to misliš? Ne, to je bila posebna traktat o ljubavi. I gde on kaže, znači, postoji mala ljubav i šta je sve mala ljubav? Mala ljubav, kaže, to je ljubav između partnera. To je ljubav između majke i dece, to je ljubav između prijatelja, to je ljubav i to... Ja sam se zapanjila, čoveče, pa šta je onda velika ljubav ako su to male ljubavi? Da. Kaže, velika ljubav je ljubav preko njega na sve što nas okružuje. Znači, preko svevišnjeg na sve što nas okružuje. Znači, i ljudi, i životinje, i biljke, i situacije, i sve. Stvaralaštvo, znači to je velika ljubav, ali mora biti preko njega. Naravno, ta velika ljubav je u stvari tako retka. I uglavnom, to je put ka svetačkom u stvari, je li tako? A ove male ljubavi, znači ti onda možeš lako da integrišeš tu malu ljubav u veliku ljubav. I u stvari, taj put ka velikoj ljubavi treba da bude put kojim treba da težimo svi mi koji prođemo ove neke osnovne škole života. Ali Vesna, da ti kažem, ja se uopšte nisam šalila malo pre kad sam rekla, pomenula ove papire i šta ti ja znam u uvodu. Jer, znaš kako se osjećam, otprilike ima jedna dobra pričica, rečenica, kaže, u stvari nekoliko rečenica, bio sam na kursu brzog čitanja, pročitao sam Woody Allenova inače. Pročitao sam Rat i mir u roku 3 sata. Mislim da se radnja dešava negde u Rusiji. Tako se ja otprilike osjećam ono, znaš, kad sam sve, mislim sve, pretenciozno rečeno, ali rekao sam ti malo pre kad se pripremam za emisiju, stvarno ono, bukvalno ležim sa gostom, ustajem sa njim, znaš, slušam ga dok perem zube, sve. Tako da, ono, slušam i rekao, da li je moguće, jer ti stvarno, nekako prosto akrobatski, kao akrobat neki, iz jedne priče ulaziš u drugu, ulećeš i u svakoj se tako fantastično snalaziš. Ja ovo iskreno mislim, zaista nije nikakvo ni izivanje, ni ovo ono, meni je to fascinantno. Ja mislim da je to nekako usavršena tehnika života. I da sam ja u stvari bila primorana da napravim neke obrate, i da je sve to što sam na kraju morala da prihvatim, da sam od toga napravila neku umetnost. U stvari, ti imaš ono što ti se zadalo i od tog možda napraviš
nešto loše, nešto notorno, nešto što može te ubije, neku muku, užas, tugu, jad, a možeš od toga da napraviš nešto božanstveno, nešto lepo, nešto uzbudljivo što može da prosvetljuje i da oplemenjuje i tako dalje. Tako da sam nekako, čini mi se, uspevala kako sam se razvijala, da u stvari u svakom prostoru nađem lepotu. Mislim, to je. Da, i svuda si se nekako, šta god da si radila, ponavljam se, moram, to si radila tako dobro. Odgledala sam gomile neke materijale, ima dosta toga na YouTube-u. Iz vremena kada si bila, Vesna, inače za sve one koji slučajno ne znaju, mene dosta prati, znaš, region i dijaspora i tako dalje. Vesna, između ostalog, nabrojat ćemo sve kasnije, ali između ostalog, ti si bila i ratni izveštač. Jeste. I odgledala sam te... To su najteže godine, najteže vreme u ovom životu. Ali moram isto još jednu, onako, ipak tipično žensko stvar da kažem, baš sam proučila kako si taj styling, znaš, ono, ne znam, Arefat, Gaddafi, pustinja, neke onako bež boje, nešto neki fenomenalni šeširi, mašte si isto nosila u to vreme. I to si isto, ne znam, sjajna si bila u tome. I rekla sam ti malo pre da bih, u stvari, mnogo volila, pošto smo, nažalost, ima fenomenalnih ljudi, ima mnogo pametnih ljudi, ima mnogo pametnih stvari, ali ono što nam mainstream nudi, to su uglavnom gluposti. I upravo iz tog razloga bih volela da te ponovo vidim u toj nekoj novinarskoj priči, iako si iz nje pobegla da bi se spasla, ili tako, kao što kažeš. Da, tako je. Pa, mislim, jednom novinar uvek novinar, to je sigurno. Znači, ja iz novinarstva nikada nisam izašla. Izašla sam samo iz različitih formi novinarstva, mada je jedan od najvećih novinara koji je otišao u političare, Churchill, rekao da je novinarstvo sjajna profesija ako se na vreme napusti i ostavi. I on je to ostavio. Ja sam to ostavila u jednoj formi, ali nikada nisam ostavila. Nikada. I dan danas, u stvari, tu neku novinarsku radoznalost gajim i sad se to već razvilo do nekih bezobraznih nivoa, neke totalne radoznalosti, da me zanima sve živo. To je stvarno, ujutru kad ustanem, ne znam šta ću pre da otkrivam. Mislim da je svaki dan bez jednog otkrića. Pa tako deluješ kao Sunđer neki koji ono sve upija impresije. Ali kako ti kažem, godine ide u decenije, a mi moramo neku svoju funkciju da oformimo, da osmislimo zašto smo rođeni, koja je naša misija i tako dalje. Tako da to me malo okoči. Ali uvek svaku priliku koristim kad mogu da budem dete i da budem žena. Evo sad, za vreme korone ove koja je s jedne strane strašna, s druge strane meni pružila strašno puno dobrih stvari. Naprimjer, imala sam vremena da se bavim sobom. I sad mi kaže knez, bila sam na ručku sa njime i s mojim drugom Zoranom Kalabićem iz Beča. I oni kaže, Vesa, mi tebe znamo decenijama. Ti nikada bolje nisi izgledao. Ne, moram da kažem, stvarno dobro, fizički sigurno nisam, ne znam kako što je sa tim licem, ali hoću da kažem, imala sam vreme da se posvetim gladovanju, ljudskom gladovanju 42 dana. Da, znači, da, to je za mene, posebno. Za mene je to, recimo, strašno bilo važno i sam osjetila da je vreme da krenem da se dovodim u red. Jer sam dosta bila zaribala. A kako si to osjetila? Pa pošto 30 godina gladujem, to je tehnika života mog postala u stvari, to je način života. Prosto znam kada mi organizam zariba, kada je već vreme da krenem u ovakvo ili onakvo gladovanje, možda radikalnije, kako je moralo sada, ja primećujem da je organizam u fazi da se teško razboli. I u stvari je gladovanje način da se stalno resetuješ, stalno obnavljaš. Znači, i mislim da je to možda najvažnija stvar koju bih gledalcima rekla. Znači, danas mi je, recimo, taj Zoran koji kaže, Vesna, gladujem zajedno s tobom sve vreme, evo, izgurao je puno već dana, pita me, zove me i to. Ja sam iskritikovala muža za slatkiše kad sam se ogledala. Stalno donosi slatkiše, vidi kako Vesna kaže, treba da gladujemo. Gladovanje je stvarno, treba da bude ushićenje. Znači, ne smije da bude neki strah. Mada ljudi uvijek se zapanje kao kako da ne jedem. A mene zapadnje kad kažeš pa nemoj da ješ jedan dan. Oni kažu da ne jedem ceo dan. Ja kažem pa šta je to jedan dan? To je jedna ozbiljna tema, znaš, zato što
našim ljudima ti kad kažeš, znaš, ono, zdravlje na usta ulazi. Da, to, polaziš od toga. Tako da našim ljudima je gladovanje zapravo asocijacija na bolest, na oslabljen organizam, znaš, plašiš u nesvest. Da. Tako da volela bi da malo o tome... Potpuno je pogrešno. Znaš kako, ja sam tu krenula iz neke, na te želje, pošto sam putovala puno i stvarno sam svetski putnik i preko ajde neke industrije posmatrala tamo, ima ljudi koji gladuju, ne jedu godinama, čoveče. To je bio moj prvi susret s tim stvarima, nisam ni znala. Sad poslije, kad smo upravo pomenuli Čaz Muhinima. Viktor Atruvijano, jesi čula za njega? Je, kako da ne. Kako da ne, deo je knjige. Ali Čaz Muhin je možda najozbiljniji igrač. Ona od 94. godine ne jede ništa. Živi u Australiji, izgleda fantastično, to je jedna plavušica, puna energije i nju sledi nekih 2000 ljudi. A čekaj, izvini Vesna, kad kažeš ne jede ništa. Dakle, bukvalno ništa ne jede. Bukvalno ništa ne jede. I onda ta ekipa od tih 2000 ljudi... Ne pije ni vodu. Pije vodu. Pije vodu. Pošto Viktor navodno ni vodu ne pije. Da, Viktor ne, ali ona pije vodu. I ona ima te ljude oko sebe i oni su toku tih od 94. godine, koliko je to, to je znači... 26 godina, oni su često, ekipa je nudila i davala, ja sam videla to u nekog situacija, neke svoje članove da prosto 6-7 meseci sede u kući sa lekarima koji im stalno, oni ih tretiraju, mere i to, i tako 6-7 meseci ne idu ništa. I vide da je sve okej, da sve funkcioniše, da bi prosto pokazali da to nije farsa, da je moguća priča. E sad, pitanje je zašto i kako, to je sad druga stvar. Ono što je za normalan svet neophodno, ali stvarno, do te mere sam sigurna, znači, u 21. veku život bez gladovanja na zeolitu je riskantna pojava. Zamis. Sigurna sam. Zašto sam sigurna? Naravno, naučno utemeljeno gladovanje. Naučno utemeljeno. Molim lepo da se to zna. Da. Jer to nije priča da sam ja to, evo, ja sam neki kao ekstravagantna žena, neki kontradiktoran lik, pa kao hoću ovo, hoću ono. Ne. To je naučno utemeljena priča, 2,5 veka novije nauka o gladovanju, a eksperimenti o gladovanju ima naravno 5000 godina, ne znam koliko hiljada godina. Sve naravno tih velikih lidera, velikih religija. Od našeg Hrista pa Mojsije tako dalje. Tu imamo, mislim, vreme i Grci će uvek biti naši učitelji i oni su za mene, Sokrat i Platon, i pominje ih u doktoratu malo, pa njih dvojica. I oni su gladovali, da. U stvari, Platon je, Sokrat ništa nije napisao, ali Platon je u stvari zabeležio sve što je Sokrat govorio pa je proširivao. Oni nisu jeli 10 dana mesečno. Znači svakog meseca su gladovali 10 dana. Da. To je to. Da bi mogli da se doguraju do lepote, do mudrosti. To je utešno s obzirom na lovu i na situaciju. Pa ne, ali neće ljudi morati da brinu o hranu, razumiješ? Ali hoću da kažem da, ali u to vreme nije bilo zagađenja ovolikog, možda nije bilo uopšte zagađenja. Ali ovo zagađenje sada, koje se dešava poslednjih decenija, 20. vek, a pogotovo sada, pogotovo juče, juče sam jedan smo disali kad smo išli juče. I onda je utvrđeno je da je ne znam koliko puta pojačana zagađenost i teških metala i tako dalje. Pa mi nemamo nove fabrike. Pa to mora da nas onda zagađuje dozgo. Ne vidi se možda eventualno to grejanje, ali grejanje je bilo i prekjuče i pre 10 dana. Da. Tako? Prema tome, to sad da ne ulazimo šta nas i zašto truju, ali mi, znači, moramo te otrove koje nam se nagomilavaju kroz hranu, kroz disanje, kroz odelo, kroz razne, znači, šampone i ostale načine, mi to moramo redovno, to je nataloženo u nama, u našim crevima, u svim organima, da se čisti redovno. Ako se ne čisti, ti otrovi se nagomilavaju i u određenom trenutku eksplodiraju u veliku bolest. Pominjala si nekog Japanca koji je dobio Nobelovu nagradu. Ješte, Yoshino Ohota, tako da se zove. On je 2017. godine dobio Nobelovu nagradu za autofagiju. Jer suština gladovanja je autofagija. Prvi proces je to detoksikacija. Znači, kada gladuješ, polako ti se otrovi
izbacuju napolje na sve moguće načine. I kroz krvi, pre svega kroz izmet i kroz mokraću. Ali onda kada se završi taj proces detoksikacije koji traje od 6 do 12 dana, onda počinje paralelno proces samoizjedanja, autofagija, samoizjedanje, samoizjedanje. I to je utemeljeno u toj Nobelovoj nagradi, u toj nauci, gde se tačno vidi da onda organizam počinje da jede. Znači, šta jede? Sam sebe. Prvo jede ono što je suvišak, ugljene hidrate, masti, natalažene materije, natalažene stvari, ćelije, umrle i tako dalje. I naravno se ostruljuje posle na znači, razne ciste, miome i ostale gluposti. I pojede samo sebe. I onda u drugoj fazi jede to što je, što je u stvari nezdravo u nama, višak i nezdravo, patološke te neke delove sebe. Pa kad to završi sa tim, onda se ustrojuje na neke baš jake bolesti. Jer miom je ipak nešto što je, može biti i beniganije i tako dalje. Međutim, im postoji i ostale bolesti koje su jače od tih, od karcinoma do leukemije. Čekaj, izvini, jasna statistika pokazuje to, je li neka statistika? Tako je, to postoje istraživanje, eksperimenti, to je sve potpuno dokazano. Tu nema mnogo tajni, postoje knjiga i knjiga, ja sam iz tih, ne znam, 100 od knjiga, 200 koje sam iščitala, jedno 15-ak, 20 će biti, naravno, u knjizi, bit će puno citata. Znači, to je jedan proces koji je neophodan da činimo, da oslobađamo, da relaksiramo telo od hrane. Ali postoji, pričala si o tome, pa bi volio da kažeš neko ko ne bi trebalo da gladuje. Naravno, postoje kontra. Tako je, tako je. Deca, mogu i neka deca koje su bolesna, mogu naravno uz lekara. Trudnice ne mogu jako tanke osobe. Mršave znači. Mršave, ne mogu ljudi u nekim poslednjim fazama ovaj bolesti, baš poslednjim fazama. Oni također mogu uz lekara, ali svi ostali mogu. Svi ostali mogu i naravno tu se prave razlike. Postoje iste stvari, ali i različite stvari. Znači, na koji način se ulazi u gladovanje, koliko ono traje, kako se ta kaskada, na primjer, ako kaskadno sprovodi. Da, pominjamo se to kaskadno gladovanje. Znači, tu ima, znači, to je već individualna stvar. Ako ste malo mršavi, ako ste malo puniji, različiti. Tu postoji individualni koncept, ali suština je ista, je autofagija. Znači, posle 12 sati nejedenja, naš organizam počinje da koristi taj mehanizam samo jedenja. Od 12 do, sad se odomaćilo da je 16 sati da ne jedeš, tako to je pravilo, sada vidim po svim medijima i svuda čitam, 16 sati ne jedeš, 8 sati jedeš. Od 12. sata nejedanja, 4 sata, znači imaš fore da ti organizam jede ovo što je loše, izbacuje otrove i onda jedeš 8 sati. Naravno, tih 8 sati pokušavaš da budeš što bolje, jel? Da. Znači da smanjuješ alkohol, da smanjuješ da ne piješ kafu, da... A šta je sa pušačima i to normalno mogu da pušim? Da vam kada nešto. Mislim da je došlo vreme da prekinemo sa tim porocima. Jel? Da. A ja propušila sad u dobu korone. Moram da ti kažem, moram ti ga ostaviti. Kažu da ne ide na pušače. Kažu da ne ide, to je dan. To sam ja čula. Ali u principu mislim da je vreme da prekidemo sa porodicima. A vidiš, ja mislim, baš sam razmišljala o tome i rekla sam, Mira Bobić mi bila gošća nedavno, i baš sam joj rekla pre početka emisije, ona je svojevremeno bila skrenula pažnju na to. Mislim da je, vratit ćemo se na gladovanje, ali mislim da je upravo teror krenuo sa proganjanjem pušača. Da je fašizam počeo sa proganjanjem pušača. Ja sam živjela u Americi, znači 90. godina. To pušiš, pa katastrofa, ti si ono ubica, ti si najgori. Može droga, može fiks, može. Ali pušenje nikako. Znači, i to je sve, i nekako te neke zabrane koje nam se sve više i više nameću, meni se čini da su krenule upravo sa tim antipušačima. Ali smo već krenuli o tim posledicama, ajmo malo o uzrocima. Recimo Bernays, znaš ko je Bernays, koji je Freudov naslednik, odnosno njegove sestre, sin, koji je u stvari bio veliki, on je stvorio PR u stvari, on je taj koji je. On je u stvari napravio jednu grdnu, groznu rabotu i ja sam dobila jednu knjigu, posljednji njegov intervju, umro negde skoro u 100 godina.
Ovaj, i on je se izvinjavao, strašno se izvinjavao i kajao se što je sve napravio u svojih 100 godina. A glavna stvar koju je radio, napravio je koncept kako da natera žene da puše. Dobio je zadatak od tih velikih duvanskih korporacija u Americi i on je smislio kako da natera žene. To je znači od 30. godina pa na ovamo, jel? Da. Posle rata su već sve devojke i sve, moja mama je krenula već. Oni danas, nažalost, puši. On je u stvari osmislio da, tako je napravio i reklamu, da žena koja ima cigaru u rukama, ona je nezavisna, slobodna, znači ona je ličnost. Ona Bette ona Davis zna sindrom. Zna kuda ide, niko ne može ništa, ima tu onu esencijalnu stabilnost i tako dalje. I tako je polagance ulazila žena po žena u tu mrežu. Pa smo na kraju ispali i mi svi zajedno deo te, vidiš, nisam to te mreže. Pa da, eto da kažemo. Eto, vidiš da si enciklopedije. Da. Bernays, da. Ovaj, ali se izvinjavao i kajao u toj knjizi. To je njegov poslednji. Dobro, ima i dosta godina pa je mogo i da počini mnogo su dosta grehova. Marketing nam je i PR napravio toliko u 20. veku, toliko nesreće. Toliko je, u stvari, ali to je sve naravno ruka profita. Da. Ne misliš da su mediji u principu, ono, ako ne među glavnim krivcima, zapravo produžena ruka? Nema tu dileme, nema tu dileme. Znači, profitna opcija kapitalizma, ovaj, jer profit uvijek je tražio modalitete, znači uvijek je nalazio rješenja kako da se sakrije, a da napravi što je veći kvantitet, jel? Ovaj, tako da, malo je bio sputan ono kad je bila prva kriza velika, 29. ono, ogromna kriza u Americi. Pa su onda, pa ih je spasao Keynes, ako znaš ko je Keynes. John Maynard Keynes, ja sam to radila kod magistrature na ekonomiji. To što ti sve znaš, ja mislim da malo ljudi zna. To mi je, to mi je... Da se ne foliram ovdje. Da, to sam ti sam okolnosti učila dok sam završala ekonomski fakultet i magistraturu. Magistar ekonomije i doktor novinarstva. Dakle, komunikologije. Ovaj, taj Keynes je u stvari ukapirao da je problem u raspodeli. Da je raspodela ako daješ sve manje radnicima, a sve više sebi, da nema ko da kupuje. Aha, pametno. Tako? Da. I onda je on naradio razrešenja u tom oporezivanju pojačanom tih bogatih ljudi, prebacivanje u fondove i prosto guranje te mase radnika, odnosno da postanu potrošači, konzumenti. Njima je obsesija konzument. Navlačenje ljudi da troše. Da mi konzument, da budemo konzumenti i to je naravno ušlo u sve dimenzije, sve do mode. Znači, to je strašno šta su sve uspjeli da urede. Ti možeš sebe da kontrolišeš u tom smislu? U kom? U smislu konzumerizma. Ja sebe apsolutno kontrolišem. Pre svega, ne nosim brendove. Nemam nijedan brend. Stvarno nemam. Znači, uopšte ne nosim brendove? Ne. Imam nekoliko poklona. Dečko mi je poklonio neku dobru tašu. Fin dečko. Da. Ovaj, bivši. Tu još finiji. Bivši, ovaj, ja ni ne znam, sve ono što sam dobila vredno, nešto te neke zlata, to sam sve podelila. Ovaj, nemam ništa. Ne, ali imaš svoj karakterističan stil. Upravo učim moje lepotice i sve devojke kad govorim preko ekrana da mi treba da budemo brend. Da svaka od nas treba da bude brend. Kao što si ti brend. Tako, inspiracija. Hvala, hvala. Inspiracija dan, inspiracija. To je brend. Znači, mi treba da budemo brend, znači da nađemo svoju stilizaciju. Da, da. Da nađemo svoj način oblačenja, ono što nam daje ocjena lice. Jer mi u stvari treba, najvažnije je sad pokazati lice, osvetliti lice. Znači, da to bude, to je u stvari cvet, ili tako, na stabljici. To je cvet. A ti imaš malo ovako, sad te gledam, ja sam inače taj film prevela, novija je verzija prevoda, Barbarella fazom. Pa volim te film, da. Imaš malo taj Barbarella fazom, znači ona i ratnica i ono, Spacey Girl i to, imaš to. Pa da ti kažem... Uz vrlo onako tipičan nakit, imaš jako dobar nakit. Imam nakit, pa znaš šta, pošto kad mi je muž umrao, onda sam ostala u toj crnoj boji,
kao udovica, krenulo je to tako... A si zbog toga ovaj? Da, da, da. Nisam to znala. Ja sam, u stvari, pronašla kada je on umro, ja sam plakala na njegovom grobu i kukala ono za pomagala, što bi rekli. I pala sam u nesvest. Mislim, to je su strašni trenuci. Tad sam otkrila tu strašnu crnogorku u sebi. Mm-hmm. To je toliko nešto tradicionalno, jako, ukorenjeno. Pogotovo, ne znam kako da pokažeš, iskažeš ljubav prema takvom čoveku koji je to otišao. Da. Ne znam kako da markiraš tu vrednost koju je on bio, taj moj mitos, predrag. Da, predrag mitos, čuveni. Da, i onda sam ono potpuno... Dakle, ja sam moderna žena, u smislu rođena sam u Beogradu, živim na Slaviji, odnosno gledam u hram, to je taj mami naš stan u stvari, porodični stan, Sveti Sava škola, znači putovala po svetu, obrazovana, je li tako? Naravno, da. Znači, nemam neki problem, nosim minić, nije problem. I odjedanput iz mene progovori teška crnogorska žena, ona u meni... Sedi jedna baba crnogorska koja ujutru ono, znači popijem kafu, popijem ono i onda dođem, istuširam tu babu u sebi, zavežem je na kratko i onda krenem u grad. E tako je to, ona žena u meni koja jedan put sam počela da naričem. Znači, kako je moguće da osoba koja nikad u životu, niti išla u školu naricanja, niti znaš što znači, mislim, ja sam bivala na crnogorskim sakranama, ali to je, kako je to već, ja sam momentalno počela da naričem, složila sam rečenice, lele, kuku, mene, moj predđe ode i tako, sve tako. Kao da je nešto iskonsko izlazilo iz tebe. Da, nešto, jer on, to je stvarno bio iskonski čovek, vitez i ljubav je bila takva. Da, to je ogromna ljubav bila. Ogromna ljubav i onda sam ostala u toj crnini, aj 40 dana, aj 6 meseci, aj godinu dana. Mama je pokušavala da me natera, to su kupile neke bež kombinacije. Ja sam čak nešto i pokušavala, ne znam koje godine. Da kao obučem neku drugu kombinaciju, da ne bude navučena crno. Evo sad nešto kao malo, ali u suštini nije moglo. I onda imam nakit, imam poneki tako detalj, imam neku cipelu koja je neke druge boje, crno-bela. Ali to je znači ostalo kao neki... To je ostalo kao stil. Da, stil, ali i uspomena na njega, jel? Nešto što... Pa ne, meni je to... Sad mi je lepo mi ovoj koži ovako, ovoj crnini lepo. Ja znam da si godinama u crnu. Lepo se osjećam, da. I dobro ti stoji, odlično ti stoji. Da, potpuno. I znaš šta još, ono što je, ko je ono rekao, zašto, ko je obje otkrio malu crnu haljenicu, ova... Audrey Hepburn. Audrey Hepburn. Znači, čitala tu knjigu, kako je došla do toga? Ne, nisi. E, luda, ja imam negdje kući. Moram da je iskoristim. Mala crna haljina koju svaka žena treba da ima. Da, ali ona je ovako došla do toga. To je toliko genijalno. Možda je ona prešla i tako je isforsirala i ona je dosta nosi crne boje i tako da. Ona se, kaže, dosadilo je da se satima preslači i oblači za neki izlaz. I kaže, to su bile stalno neke haljine, neke šarene, neke boje, neka čuda. I ona je shvatila da mora da napravi neki sistem koji će omogućiti da se brzo oblači i da je brzo prepoznao da to ima nekog stila i onda je došla do te male crne haljenice i tako dalje, sve ono što je nosila i zaista je prepoznatljivo po njenom stilu. Znači, prosto, meni je recimo najlakše se obučem moguće, to je problem. Da. Obučem crno i onda nešto tu malo, neku šalu recimo nosim u boji i tako dalje. Detalj neki koji ti ono, a budeš opet vrlo zapažena i... I znaš šta, treba čovjek se osjeća dobro u tome u čemu je. Znači, da nema problem, znači ljudi... Da on nosi to, da odelo nosi njega. Tako je, tako je. Da to bude deo tog tvog lica, tog tvog pokreta, poteza, da, govora i tako. Ali vratila bi se malo sada na Predraga. Slušala sam i to mi se toliko dopalo i baš sam poslala i drugarici kao wow. Nešto si opet govorila negde o tome kako ste se ljubili 5 sati. Joj, gde nađem to? Nađem i skopam ja.
mi smo se ljubili 5 sati i samo smo se ljubili i samo smo se ljubili. Ja sam ja pokušala to da zamislim i tako mi je bilo lepo dok sam to zamišljala. Treba se ljubiti 5 sati. Treba se ljubiti, ali samo ljubiti, pazi, ej. Da, da. Jao, čoveč, kako je to lepo. To je, ne znam, ja sam bila, pošto mi je prvi brak bio vrlo interesantan. Da. Milan Lango je bio vrlo zanimljiv čovek i ja sam to preživjela, taj prvi brak lepo sam izdržala, a mogla sam da odem nizbrdo. Preživjela, znači, da. Ne samo preživjela, nego se čak i oplemenila tim brakom. Mislim, čovek je ono kako reciklira svoju prošlost. Da. To je fazon. Jest. Znači, šta god da se desilo, na prvi pogled deluje ružno, grozno, ovako bolno ili ne znam kako. Ali ako ti to recikliraš na pravi način, onda ti uzletiš na višinu. Ja, to mi se sviđa što kažeš, da. A da, ja sam. Znači, taj moj brak koji je, mislim, baš je bio dobar. Prosto to je bilo neka kao, taj prvi bačići se u vodu bacaju. Taj brak je bio to. Milan Lango je čuveni novinar i veliki intelektualac. On je mene na određen način oteo od mojih Jugovića i Miljanića. Ja sam bila najbolji student, najbolji džak, sam najbolje. I bio je dosta stariji od tebe. Bio je puno stariji. I bila sam onako viđena, ovi su svi moji, očekivaće joj biti profesor univerziteta. Bila sam najbolji student na ekonomiji i to. Znači, svi su očekivaće ja biti neka ozbiljna faca, da ću se udati za jednog divnog dečka s kojeg se zabavljala 6 godina, koji je bio iz neke porodice, opet lekara, profesor univerziteta. Sve je to bilo onako... Kako treba. Kako treba maksimalno. Znači, bila sam mnogo lepa žena. Pa i dalje si šta bilo. Dobro. I odjedan put me ukrade taj manijak. Da. Koji ima ne znam koliko žena, koliko dece. Crnu Langu između ostalo. Crnu Langu, Istoka Langa. Da. I kidnapuje me i počnem s njim da živim. Udala se. Na toj svadbi mi je bio kum, znaš ko? Bata Živojinović, znam. Bata i Rubulac. Proučila sam materijal, da. Bata Živojinović, kum. Ludilo. Lepše nije moglo biti. Pa divno, Bata je bio divan čovjek. Tog braka mi je ostala kuma, Teca Kisić. Ona vodi onu Vladu u senci žensko, ona miljan. Oštrog, crnogorski lik. Slatka jedna osoba, divna. I Bata i Lula, naravno, koji su pevali na tom ručku. Neću zaboraviti, ručak u klubu 42, to je bila na pizzerija tamo u Mileševskoj sad. Na Vračaru. Tako je. Hoću gledam, to je, sad tu se sad dešavalo, mi smo napravili neki divan stan pod krovlje. Ja sam to dizajnirala, to je jedan nivo, 5-6 metara je bilo visoko, preko puta Zoološkog vrta. I po sredini je išao jedan most. I tu je bilo jedno drvo ogromno limuna, gde je stvarno rađao limun usred tog ambijenta. Budila me Rika Lavova, ali stvarno. Znači, bilo je baš ono divlje sve. Bilo je divlje. Adekvatan soundtrack. Tu su dolazili razni. Dakle, ja sam opet došla iz tog miljeja, znači, ozbiljnog istraživačkog rada, truda, intelektualizma na moje porodice, to sve tako. Konzervativno, fino, pristojno. A ova ekipa Langovo, to je ono... Boemština do dasa. Boemština da te glava zaboli. Znači, i tu su u taj moj krov, naš krov, dolazili i upadali ljudi. I glumci, i novinari, i pevači. To je bilo hipi onako. To je hipi atmosfera. Ja sam na kraju, pošto sam stalno nešto krcala, kuvala, nešto stalno. I onda kad sam shvatila da neću svići završiti magistraturu od tog krčkanja, a da ovi koji dolaze nemaju ni završene, ni fakultete, ni ne znam šta. Ja sam rekla, znate šta, evo, kupila sam ono za flaše, znaš? Aha, da znam. Ne znam kako se zavljali, znam. I rekao, evo, ovo je vam flaše, evo, frižider, čao. I onda sednem i udaram. Onda sam radila tu tezu kod Zorana Pijanića. Znači, čula Zorana Pijanića? Čula sam za Zorana, bio rektor Beogradskog univerziteta, on mi je bio mentor. I tako sam nekako izgurala, upoznala sam, putovala sam puno sa Langom. Dakle, nije bilo ni festivala, ni muzičkog. I bila po kafanama, sigurno. Kafana je bilo neravno mesto. Kafana je, zatvarala smo kafane. Tu su se dešavale takve stvari. Ali to mora da je bilo
jezivo zanimljivo. Znači, ja sam sedela, ali veruj mi, znači, sad ti ovo pričam, da. To je bogatstvo. Pa jest. Znači, za stolom kod Langa, Unionu svi sedeli. Da. Sedeo je Toma Zdravković, Dragan Toković, njihovi su bili nerazvojni. Moma Kapor, Brana Crnčević, Glišić, ovaj Nebojša, što je bio ambasador, potom novina, u Ninu je radio, bio urednik, jel? Ovaj, bio je ambasador u Australiji. Tu su sedeli i, ne znam, sve ova ekipa i od Bijelog nogometa. Tu je sve se dešavalo i ja sam kao najmlađa, jer od 23 godina mlađa, sedela sa njima i imala se jedno malo koferče. Ti kao bili... nije farao i ovo društvo. Uglavnom sam sedela s njima, pila sam para bar sa njima. E, to treba da te pitam. Da, to je bilo pijančenje, strašno. I to je bila ta neka, znam, neki moj, kao neki, ne znam šta. I tu sam pisala magistarski. Ja sam sve vreme pila s njima, slušala. Sediš u kafani i pišeš. Kafani i radi magistarski i tako dalje. Ludilo. A pevao nam je Zvonko Bogdan bukvalno na uce. To je u stvari bilo i prvo mjesto da je Zvonko Bogdan radio. Stvarno? Majke, unijem. Zamisli. To ludilo, to je stvarno nevjerovatno. I danas sam pričala, zamisli Tomu Zdravka, to su tako svedočenja. Yeah, yes. Jedno smo bili kod Roki, onog pevača. Aha, znaš? Znam Roki. I on je predavnom, znaš što uradio? Da. Pošto oni su i pili. Pojeve čašu. Daj, ne. Izgrickao je čašu. Nije bilo ako debela, to su one čaše, one austro-ugarske, znaš, one tanke, lepe, starinske čaše koje imaju tanko, ali on izgricka ono prvo. Kakvi indusi guruji, čovječe, vidite. Posle su mi obišavili neki lekari da je to neki fazon, da kad puno piješ alkohola da traži, da možeš da, možeš čak i da, ali on je gricko, naravno, ono, kažemo, ovdje statični deo nije, onu nogu, nogicu nije. Ali što ne verova, onda me vodio, pazi, onda me vodio i to nikad neću zaboraviti, ubit ću se što nikad to nije, nismo snimili, nisam imala fotografiju, ne, to nije bilo to vreme. Kaže, ideš sa mnom Šegrte, gde idemo, Tomo, na koncert koji u životu nećeš zaboraviti. Aha. Gde ćemo? Na F kliniku, među ludake. Wow. I mi tamo, ovaj klavijaturista, neki, tako neka soba kao ova naša malo duplja, već puna bolesnika, jel? I Toma sa mikrofonom, ovaj sa, i ja sa strane na toličici. Ja, to mora da je bilo emotivno. To je bilo toliko, da. Ja mislim smo svi plakali. To je bilo plakanje, naravno onda oni kažu, ajde ono da otakao sam dno života. Da. I Toma im je pevao nekoliko puta i tako, to su ti doživljaji. Koji su nezaboravni, ali tako? To su stvari koje stvarno ne može zaboraviti. Pa razgovor sa momom, poslije smo sa momom ostala prijatelji godinama, poslije sa drugim mužem. Da. Sa njegovom Ljiljom i Brana Crnčević. To su pre svega kvalitetni razgovori. To nisu, ja kažem, to su najveći intelektualci koji piju. Na vreme pića tad bilo normalno vreme. Da, svi piju. Da. Mogu da zamislim i taj humor i to zezanje. A to je bilo fantazija, to je fantazija. Ja sam polako preko njih ulazila, preko Langa ulazila novinarstvo. Aha. Jer ja sam u stvari težila da budem neki doktor nauka, neki profesor, docent, ne znam šta već, asistent prvo na fakultetu. I čekaj, onda se posle toga dešava Vitez, koji je sav Vitez, koji je druga priča čovjek. I onda ja Znam da čula sam kad si pričala nešto da je hteo da te odvede kao u njegovu omiljenu kafanu, vi došli ono kafana srušena. On iz drugog filma, da, kafana srušena. Baš sam ne imali tamo. Ej, prištala sam od smeha. Da, on kao Bogdan. Kafana srušena. Da, znači kontra, da. Potpuna kontra. On je onako bio... filozof, visoki intelektualac, volio je knjige, volio je kvalitetnu situaciju, kvalitetna druženja. I davao ti letar u leđe. Davao mi je letar, pa da ti kažem, to je toliko vredno za svaku ženu imati čoveka koji forcira tvoju vrlinu, tvoj talent. I koji nije ljubomoran. Kako ljubomorni? E, da ti kažem, ljubomorni su oni koji imaju problem sa seksom. Nesigurno. E, jel to ja, vidiš? Stvarno? Jo, pa ne. Kako može ja, muškarac, seksualno? Čekaj, sad mi glupo da kažem, ali ja nemam ta iskustva. Ovaj moj nije imao taj problem. A ljubomora, katastrofa. Ne, pazi, misli da je muškarac kad je jak. Da, kad je siguran. Seksualno jak. Samouveren. Da. Nema nikakav problem. Da. Ja izađem, ono, dolazim, to je stvarno, imali smo principe, slobodna sam živjela, celog života sam imala slobodu. Fenomenalno. Znači,
on kaže, hoćeš sa mnom, ako hoću, hoću, ako neću, neću, da. Hoćeš ti, daš predlog, idem tamo i tamo. Vitas je volio da čita puno i da vole kuću. Da, vole da sedi kod kuće. I ja onda, recimo, ne znam, ne zaborila sam gde je to bilo, da, bila je reka. Tad je bila reka i ja negde oko 12 u reciju shvatim da društvo divno, prijatelji, pevanje i to. Ali ti bi kući. Da ne meni nema mog Vitaca, rekao ja idem kući, pa kao gde ćeš? Pa rekao idem kući, čeka me muž, bre, ovo. Da. I otključavam stan, otvaram vrata, a on ovako ima one plave oči, fenomenalno. Da, lep čovjek. Tako lepe kod tvoje oči, tako. Hvala. Skida naočare, znaš, i kaže, kaže, o, otkud tako rano? Da. Otkud tako rano? Znači, on potpuno nema proča. Prelepa priča. Baš lepa priča. I naravno, bio mi strašan strog kritičar svega onoga što sam radila. I pisala, i emisija, i čuda, sve. Znam nešto si pričala i skritikovao ti je nekog gosta, da li su Sejšeli bili u pitanju. Da, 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 baš Sejšeli, baš ovoga Sir James Manchama, koga sam stavila u taj serijal Susreti prve vrste zajedno sa Gaddafijem, Arafatom, Wiesenthalom i tako dalje. Videla sam to na YouTube. Da, da. I tražila sam integralnu verziju, ali to izgleda čuvaš za nešto drugo. Čuvam, čuvam, mnogo sam dobrih emisija napravila i intervju razgovora, sad baš pišem knjigu o Wiesenthalu. Paralelno dve stvari, gladovanje koje stvarno hoću da posvetim svojoj duši. Izvini, gladovanje izlazi u decembru, ili tako? Završit ću u stvari tekst svoj, pa što pre, januar, tako. Znači, to posvećujem svojoj duši, koja je beskonačna, i svim ljudima koji žele da dugo žive, kvalitetno žive, sa puno energije, koji žele da umru mladi, zdravi i kreativni, a da imaju najmanje 100 godina. Da, pa to kažu Kinezi. Eto, to je to. Umri mlad, što stariji. Da, pa da. To je njihovo. Znači, ovo je jedan od načina da zaista doživiš 100, to da budeš mlad, zdrav i kreativan. Mislim, najvažnije je umreti zdravo. Da. Ne mlad, zdravo. Da. Toliko imam pitanja u glavi, sad ti slušam. Pazi, ljudi uglavnom očekuju da treba da se umre u bolici, u rastakanju, u virusima, u čudima. A rekla si da si zapravo najbolje stvari čula od stogodišnjaka... Pabla Raptisa. Pabla, da. Da, da. Da, da ti on... Taj mi je, taj... Možda je to najbolja emisija koju sam napravila u životu. Da, to si rekla. Jo, kakav genije. Stvarno. Au. Šta je rekao? Koja je tajna? U čemu je tajna? On je znaš šta? On je, na primjer, evo, dao mi nekoliko principa života. Znači, on u 100 godina organizovao već neki kongres socijaldemokrata. I fenomenalno izgledao čovjek. On je fenomenalan. Imao je mlađu ženu, ne znam, 10 godina, 15, predavno ona je bila u raspadu. Znači, ali on je... I onda jedna divna misla njegova, princip jedan. Kaže, ajde reko drugi princip, Pavlo, koji je sljedeći? Kaže, erotical disposition. Vidite nje. Kaže, erotska dispozicija? Ja u šoku. On kaže, ne, ne, nije to što ti misliš, Vesna. Kažem, šta je to erotska dispozicija? Koji je to princip življenja do stote u punom kapacitetu, mentalnom, fizičkom? Kaže ovako, to je kad otvoriš ujutru oči, dok uveče ne zatvoriš oči. Sve oko sebe, i ljude, i stvari, i životinje, i situacije, i sebe, doživljavaš erotski. U čoveče. Pa kažem, kako? Kako to je? Kako je? Pa kaže, vežbaj. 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 Pa ja kažem, ali dajte mi malo neko pojašnjenje. A on kaže, pa kao da doživljavaš poslednji put. Aha. Kao da ti je znači poslednji put. Kao da je svaki trenutak poslednji. Poslednji, da, da. Pazi, Boga. To je mnogo dobra, mnogo dobra tema za razmišljanje. Jest, jest. Znači, jer mi stalno mislimo da ćemo trajati, da će to ima vremena. Da. A onda? I onda drugčije sameravaš život. Lošije sameravaš život. Da. Ali ako živiš tom punoćom, znajući da će sljedeći sekund biti poslednji, onda nema vremena, nema kakav ego, bre. E, mnogo mi se dopalo, sad si me podsjetila, rekla si jednu super stvar vezano za ovo insistiranje, ono the moment of now, uživaj sada, tvoj život je sada. Ne, to je... Ti kažeš da je to
potpuno pogrešno i potpuno se slažem s tobom jer naš život je i naša prošlost i ono što planiramo i naša nostalgija i naša melanholija, razumeš, tako da... Tako je. To je deo... Svaka čast Eckhartu Tollu, razumeš, ali... Da, Eckhart Tolle je interesantan, naravno, to. I onaj Walsh, onaj kako da... Onaj razgovor s Bogom. One knjige... Neil Donald Walsh, budaletina, ne mogu očima da vidim. Ma dobro, ali ne, nije li ništa knjige loše. Ma pusti, molim te. Ali... Kad budeš imala vremena, prouči malo moju priču. Ja sam pobegla od New Age-a kao ti sa ratište. Da, ali tako? Da. Ali, da, dobro si to rekao. Ali pazi, ceo taj koncept New Age-a, ti sistemi life coach-ova. Pazi, life coach. I zašto se pojavio life coach? Prvo što je naguran. Naguran je kao ideja. Apsolutno. Kao ideja. Zašto? Zato što... u momentu kada smo izgubili to neko korenje, vezivanje za porodicu koje će nam biti za razgovor, za prijatelje koji će nam biti... Na kraju nemamo ni sveštenika s kojima ćemo da razgovaramo, uništavaju veru. Sve. Tako, porodicu, prijateljstvo, veru. Onda ćemo... Pol, isto. Idemo, pol, idemo gde? Prvo kod psihijatra i psihologa. Legneš na ovaj ležaj, ovaj ti... Štopuje vreme i pričaš mu, ne znam što te pita, ali možda se mi pita, možda ti ne pita, pa možeš i bez tog psihijatra da legneš pa pričaš glasno, mislim. Tako je, ili prijatelju da ispričaš. Ali, umeđu vremenu su se dopune tog ludila napravile. Znači, a to je ti life coachevi. Samo da se ostanem na jako važnu stvar u psihologiji, jer kao što znaš, sad tu ima, znači, kada vidim puno dece u depresiji, puno imaju problema. I sad se traže, odeš kod psihologa i psihijatra, i sad traže na kraju u bivšim životima regresije. Ajde, molim te. Šta si bio kad si bio ovo? Egipatska kraljica, dok pravi sarme, razmišlja kako je bila egipatska kraljica. U stvari šta oni svi zajedno rade, oni svi u stvari... pojačavaju taj egocentrizam u nama. Apsolutno. I to bolesni. Znači sve bolesni, sve ukorenjeniji, egocentrizam. Znači šta je, aha, možda je to zbog toga što sam ja bila egipatska kraljica, ili što sam bila svinja, ili što sam bila kamila i tako dalje. Umesto da se leče jednom novom, ja bih rekla, novom teorijom i novim načinima, a to je ako ne možeš da pomogneš sebi, pomaži drugom. Tako je. Bude ljubazan. Ne samo ljubazan. Ljubazan da. I pomaži. Ali ako ti zaista imaš problem koji ne možeš da rešiš svoje psihičke probleme, probleme u porodici, probleme bilo kakve, okreni se oko sebe, ima ljudi kojima je potrebna tvoja pomoć, pomaži njima, ali punim kapacitetom. I stomaka. Pomaži. Tako je. I onda će ti se to vratiti na boljitak i zdravlje. A ne, oni sebe uzdižu, razumeš, na nivo nekog nedodirivog gurua. Kapiraš koji je u stanju, ima neka budeletina, on može da menja vreme. Pazi, mislim. To je sve jedan, to je sve koncept, taj guru fazon i ti life coachevi. Šta je tu meni najneverovatnije, na primjer? Ja gledam moje devojke, gledam mlađe generacije, gledam ljude koji sede tamo i slušaju te... Gurue. Gurue ili da kažem life coach to. Life coach je sada modernije. Životne trenere, kako kažu. Dobro, trenere. Ja kažem, ko su tri treneri? Ko su oni? Ja razumem da te podučava, kažem da je, da kažem ono prokuženo ime Bill Gates. A Bill Gates ima čemu da te nauči. Alo, ipak on nije samo što je ono šrafio u garaži. Čovjek svašta zna o IT-u i svašta. Znači, hoću kažem, postoje ljudi koji su uspešni u nekim segmentima, postoje humani ljudi koji su uspešni. Mislim, postoje stvarno uspešni ljudi koji možda naučiš nešto. Šta možda te nauči neko koji je učio od nekog drugog da bude life coach, a i taj drugi isto je niko i ništa? Imam pitanje za te. Ja to ne razumem uopšte. Objasni mi to. Evo, da malo zarotiram priču i u ovom pravcu. Da li imaš utisak? Meni se sve više, posle moje priče i tako dalje, ja sam sad nebitna, ti si inspiracija, da li imaš utisak da je New Age i svi ti life coachevi i tako dalje, da i tekako imaju veze sa pričom globalizma?
Pa kako da ne? Kako? Pa kako da ne? Znači, to je sve jedna... To je jedna mreža. Apsolutno. Umreženi su skroz. Tako, to je jedan koncept da. Koji je razrađen do perfekcije. Da, do perfekcije. Do ja perfekcije razrađen. Skidam kapu onome koji je osmislio sve to. Tako je. Do ovoga Bernaysa i njegove teorije kako da natera žene da puše. Eto, vidiš. Znači, to je sve jedan koncept... E sad, sad to nama deluje nemoguće, to smo mi smo kratkovidi, kratkotrajni i kažemo daj bre, kao sada, ko je bre koncept mogao da napravi ovaj, koji se sad, na primjer, dešao. Mm-hmm. Se opravljeno, to je, znači, u Rockefeller fondaciji, ja sam to preuzela, imam kod sebe na kompjuteru, mm-hmm. ima šta je tu agendu 2010, gde je u stvari istestiran model do kraja. Mm-hmm. Onoga što su planirali 90. godine, 91. Da. Što je usvojeno u Ujedinjenim nacijama. Mi nismo primetili, narod ne primećuje da su Ujedinjene nacije otete. Ma ništa bre, narod ne Ujedinjene nacije su otete od naroda sveta narod i od država. Narod se bavi zadrugom i tamo nekim pa, ljudima. Zadruge je deo priče. Da. Znaš šta sam htjela samo da ti kažem, nešto će me pomenula bih Helenu Blavatsku. O, kako da ne. Znaš, ona je New Age-ita. Ozbiljan igrač. New Age. Ali pazi, hoće meni da pričaš, hoće are you talking to me? Da, je tako. Jer ona je za mene jedan lik, mislim da je jedan od, među ženskih likova, možda je jedan od najzanimljivijih ženskih likova kraj 19. 20. veka. Znači, mislim da od nje zanimljivije opusna nema. Opusna žena. Ona je bila u Beogradu, znaš. Znam. Da. Ona je neverovatna ličnost. Mm. E, vidiš, ona je jedan od tih utemeljivača New Age-a, ali ima toliko soka u njoj, toliko ima znanja, toliko počeo od tih pet tibetanaca. Ali je žena demon, samo da znaš. Demon je, da. Žena da, demon. Da. Ali uvukla je ovu dosta ekipe. Ma, čoveče. A Steiner? Joko, ono bre, raspali se Beatlesi zbog Joko, a neće Helena Blavatska. Da. Čekaj, a Steiner? Rudolf Steiner, da. Pa i ne, meni je sve, ja, Bog, čekaj, znaš šta? Isus, znaš Bogorodica. Šta? To su moje vodilje. Okej, slažem se. Međutim, što bi rekao Marks, da je, ko je ono, teo sa tom prljavom vodom, prethodnog filozofa, mislim, to bogatstvo tog filozofa, da je sa prljavom vodom izbačeno i dete iz te prljave vode. Znači, postoje u svim tim dešavanjima postoje i neke dobre stvari. Ne, ti možeš da naučiš mnogo. Dobre stvari da. Koje na kraju se ispljunu, izbace, yes. a šteta je. Naprimjer, ja se recimo bavim meditacijama. Mm-hmm. Ja koristim Silva metod meditacije. Mm-hmm. Razlika između gurua i Josea Silve, koji je osnivač mm-hmm. Tog pravca, je velika. I tu sam naučila, evo, kod tog čoveka divnog, napravila sam intervju s njim koji nikad nisam imitirala. Stvarno? Da, on je umro. Među vremenu, on je bio divan čikica. On je živeo u ovom Laredu, na granici sa Meksika. A što nisi materijal montirala? Pojma, nema šta se desilo. Bože, imam nekoliko tih, nekoliko Biš, tih fenomen, razlog, pazi, fenomenalnih materijala, imam jedno desetak koje nisam učila. Čovječ, zamisli. Da. Da. Beli aboriginal, onaj naš. Nevjerovatno. Znači kakav sam ja napravila te materijale, nikad nisam izmutirala. U Australiji. Da. Da. Elem, ali dobro, izmutirat ću. Elem, znači on je došao tu i državno je predavanje, a mi smo već Ja sam već naučila od Dragana Vujovića, ako znaš, znam. Koji je donao to znanje ovde. Naučila sam da siđem na alfa nivo, naučila sam da koristim alfa nivo. I toliko mi je taj alfa nivo i to znanje o spuštanju na alfa nivo pomoga u životu. Ne mogu ti opišati. Mm-hmm. Jedna sam zamalo umrla u Južnoj Africi, mm-hmm. u Johannesburgu. Zamalo umrla, stavio me Vitas na jednu stolicu na ulici, doneli mi vodu i on kaže, molim te, on, pošto zna kako je to za mene dobro, iako nikad nije naučio, niti je probao, molim te, uđi u alfu, opusti se. I ja onda krenem u alfu i polako se opustim i tu da. Tenziju koju mogla da rezultira ili šlogom, ili crčanim udarom, ili ne znam šta je već mogla da se desiti. Znači, hoću kažem, sad, Jose Silva koji je to naučio, on je napravio naučnu metodologiju i uvukao je taj, znači, alfa nivo kao mogućnost, kao moć, to je u stvari nivo na kome pulsira cela zemljina kora. Jer ti preko alfa nivoa ulaziš
u kosmičku supu, u stvari. U sva znanja i sve informacije koje su ti potrebne za bilo što želiš u svom malom životu. Mm-hmm. Mi svi imamo male živote. Došao je, znači, taj naš Jose Silva ovdje, držao je predavanje i tako dalje. I onda je ovako rekao na kraju predavanja, bio je tu dva dana, jedan dan, koliko je Dragan mogao da ga plati, da dođe, mm-hmm. to oni radi na dan, dva, tri. Onda je kaže, ja sam vas, kaže, objasnio kako se otprilike ulazi na alfa nivo, šta treba radite, koje vežbe da radite, koje mogućnosti, koje su ograničenja, sve nam je on to objasnio. Kaže, ja sad odo, a vi hoćete da radite, nećete da radite, to je vaš problem sada. Znači, vi se ponašate kako želite. Ja sad odo i ja više nisam potreban. Za razliku od njega, ovi guru i ovi life coachevi, da. Stalno nameštaju sebe da su nosto potrebni. Znači, kod gurua mora stalno po novu mantru, pa mora stalno da se doškolovaš. Pa vole ljudi lepo da žive, što da ti kažeš. Ne, ali hoću da kažem, znači, ljudi koji kažu, ja sam ti dao neko znanje, naučila sam vajde od Jose Sile mnogo zanimljivih definicija, jedna je razlika među znanjem i mudrosti, mm-hmm. obrazovanjem i mudrosti. Mm-hmm. Pa ja kažem, kakva je razlika? Kažu, to su ogromne, kakva je? Kaže, obrazovanje se povećava dodavanjem informacija, mm-hmm. a mudrost se povećava oduzimanjem informacija. Odlično. Pa znam. Kako je dobro, čovjek. Genijalno. Respekt. Redukcija. Respekt. Eto vidiš, Jose Silva. Hvala što me naučio da, i da, ovo genijalno. Da, mi se sviđa, moraću zapamtiti. Matematika, čovječ. Da, da. Ali pazi, da bi ti oduzimao, da bi mogao da oduzima, moraš da sabereš. Tako. Jer deca razna, ova misleće lagano do mudrosti, znaš. Mm. Redukciju čekaj bre, mora da imaš ogromno znanje, informacije da bi mogao da napraviš redukciju. Da. Da preslažeš informacije koje ti u određenom trenutku mogu biti krucijalno bitne. Da, da. Koje da, mogu da, ti spasiti život ili da napraviš da. Jedan veliki skok u ovom i drugom pravcu. Ja sam lično veliki protivnik meditacije, ali to je druga priča da, i ovaj, ja svako naučila, ima naučila svoju sam te priču. Znaš, da, dobro, naravno. Nije bitno. Da. Nije bitno. Ovej, ali drago mi je svakako inače da si se spasla. Inače sam krišćanka. Ja sam inače krišćanka, tu nema priče. Da. Naravno, bre, to se ne dovodi u pitanje. Ovej, znaš što me interesuje? Došla si do toliko ljudi. Da. Kad si imala najveći trem? Kod Mandele. Ozbiljno. Kao da sam došla ono, na prvi ljubavni sastanak, neki onako strasni. Da. Malo sam se tresla. Da. Jesi imala nesanicu pre toga, jesi? Kako da nisam imala nesanicu? Da. Prvo, ali sam strašan sam analitičar i zaista u tom doktoratu, ekskluzivno televizijsko novinarstvo, sam napravila jednu vrstu introspekcije, jer zaista napraviti jedno 30-40 intervjua sa nekim ljudima koji su nedodirljivi, a iz njih izvući viši nivo iskaza, jel? Da, jes, i oni sami ne znaju da će dati to. Mm-hmm. Nego ih ponese priče. One, nego uspeš da ih im izvučeš te neki maksimum. Znači, mislim da sam bila jako spremna i čekala sam pravi trenutak da ga maznem. Aha, jer on je 2004. godine rekao ne dam više nijedan intervju. Da. I ti si osoba koja je posljednja uradila intervju. Posljednja, 2009. godine intervju i to je bio čak posljednji intervju u njegovih posljednjih 10 godina. Da, fenomenalno. Znači to je jedini intervju. Znači to je zaista... Samo to da si uradila, pokažeš sebi. Znači u 10 godina nije davao nijedan intervju, samo je taj dao. A od 2004. opet nijedan nije dao. Moram da te pitam kakav je ovako. Znaš ono kad te pitaju kakav je uživo, kakva je energija, kako se osjećaš pored njega? On je jedan predivan svetački mozak. Madiba. Rekao, nisam svetac, zovite me Madiba, kakav svetac. Onako vrlo jednostavan. Da, da. A on je počeo mene da ispituje. Aha. Šta pišete? Ja pišem tu knjigu kako umreti mlad, zdravi, kreativan, imati stok. Jao, kad će knjiga, kako umreti? Da. I onda je krenuo da mi krade vreme. Da. Ja kažem, molim vas, to ću ja posle s vama. Dajte da izrazgovaram o ome i onome. I ja sam u stvari jedno dva sata krala neko vreme za njega da mu ostavim te neke iskaze, jer ovi su bili malo svi šokirani što sam se ja pojavila tamo. Aha. To je bila jedna igranka koju sam provela, onako bila sam da. Mnogo, mnogo mudra.
da upadnem tamo kod njega i dobijem taj intervju. Da. Žena mu je bila u šoku kad me vidjela. Prvo sam pročitala, pošto sam bila uvijek štreber, jel? Da. Najbolji džak. Aha. Ovaj, knjigu Long Walk to Freedom, to je 800 strana na engleskom jeziku. Sam čitala i podlačila. I to, u tom, toj knjizi bilo jedno ime od jedno 200, 300, 400 hiljadu imena, teških afričkih imena, jedno ime mi je pomoglo da dođem do Mandele. Zapamtila sam to ime. Sedela sam na nekom, nekoj večeri, jedan čovjek je rekao, moj drug Bantu Halamica i ja kažem, vi ste drug od Bantu Halamice? Da. Zamisli da meni ostane to ime. Baš zanimljivo. U glavi. I tamo piše da je to čovjek kojim je on često i tako dalje. I onda sam ja preko njega polako došla do Mandele. I knjiga je Mandela kod, ili tako? Mandela kod, da. Pokušaj da utvrdimo njegov način mišljenja i da ga prenesemo na svaku situaciju. A sada je najbolje vreme, evo recimo Amerika, na primjer. Ja vam tvrdim da bi Mandela bio protivnik Black Lives Matter-sa. Veliki protivnik. Zašto? Zato što bi na njihovoj strani bila ova Winnie Mandela. Winnie Mandela ima logiku Black Lives Matter-sa. Da, znači, Winnie ispade na kraju zlikovac čovječ. Pa ona ni na kraju da ga bi lep. Znači, to je logika mržnje. Da. Logika mržnje. A Mandela ima drugu logiku. Logiku praštanja i ljubavi. Da. Znači, on je bio potpuno iz druge priče čovjek. Da, a isto su prošli. I Winnie je prošla težak život. I bila u zatvoru i mučena zbog muža i tako dalje. Ali su reciklirali različito, tako? Yes. Ova je reciklirala u mržnju, a on je reciklirao u ljubav. Da, bravo. Tu je suština. I možda bi to trebalo da bude najvažnija stvar. Znači, svi imamo neke živote koji nisu laki. Ali moramo da znamo da od svakog života možemo napraviti bajku. Da ne budemo gorki. Najgore kad se ta gorčina nakuplja, sunce ti... Gorčina je samoubistvo. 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 Toksini, i to kaže evo Mandela, truju. Mandela kaže da je gorčina, to je kao neki napitak koji misliš da kada ga popiješ, da ćeš naškoditi neprijatelju. A ne, samo ćeš sebe zatrovati i... Da, a mnogo ljudi živi po tom principu, znaš, puni su gorčine. Pa ne mogu da se odluči što da radim. Mrzi muža, mrzi familiju, mrzi neke prijatelje, mrzi prolaznika, mrzi komšiju. Moram da kažem, ako ko ima jaku gorčinu, ja mogu prepoznam, taj vodi u kancer. Da, tačno. Uopšte nije naivna priča. Da, da. Znači, mi moramo da se otrgnemo. Drugo, moramo stalno budemo zahvalni. Ako si svakog jutra zahvalan, ako se budiš zahvalan, što si živ, što si rođen u divnoj zemlji koji zove Srbije. O čemu je problem sa Srbijom? Meni je ovdje lepo, moram da ti kažem. I dan danas, i ranije, pre 20 godina, i pre 20 godina, i bit će me, i sad mi je najlepše. I dovoljno mi je u ovoj katastrofi koju su nam napravili monstrumi, razumeš? Dovoljno mi je da imam Srbiju i Crnu Goru, a mi ćemo biti dve sestre uvek, je tako? Dve države bliske i tu će biti mogućnost prolaska i narednih 10 godina koliko nameravaju da nas maltretiraju. 10 godina. 10 godina. 2030. godine su oni rešili da završe svoj posao. Da. Znači da budemo čipovani treći dan. Je li to sve u ovoj kratkoj istoriji budućnosti? U kratkoj istoriji budućnosti nije baš sve, ali... Nije, ali ima dosta toga. Kratka istorija budućnosti ima suštinu njihovog projekta na kratko. Na kratko rečeno, ali pazi, sve je ono što me najviše nervira, samo moram ti kažem, to me, uprosto me, ta priča o teorijama zavere, već mislim svaka budala vidi da nije teorija nego da je zavera, a oni koji ne vidi, oni trebaju da se čipuju. Znači, postoji dokumenta koje treba staviti na sto. Znači, agenda 2030, koja je usvojena 90. godine, 91. mislim, u Ujedinjenim nacijama. Agenda 2010 koja je u toj Rockefeller fondaciji. Agenda 2021 koji je također deo Ujedinjenih nacija, možda naći taj dokument. Ovaj sad najnoviji veliki reset ovog foruma, ekonomskog foruma u Davosu. Onaj Švarc, kako se zove, Švab koji je napravio to. To su četiri papira koje su zvanično utemeljena, usvojena. Uzmete četiri papira i čitate.
sve to do 20-30 agende koje je do detalja šta će da nam rade i šta treba da se desi. I treba da budemo čipovani. Sve piše tamo u tim dokumentima. To nema veze da li neko objavio ovdje, objavio onda, da li... Kakva teorija zavere, bre, ovo. To su dokumenta koje su sada izašla sva na videlu i koje oni stvari ne skrivaju. Mada istina, ova Rockefellerova fondacija tu onemogućavaju da se skloni, da se skine, da se unutra uđe, da se nađe taj dokument. A oni nas doživljavaju kao orangutane, razumeš? Uglavnom, oni su to sve spremili, ta Rockefellerova fondacija, znači taj model koji su onda izvežbali konkretno prošlog oktobra, je li tako, Bill Gates i ekipa, taj događaj 201, je li tako, koji je bio, gde su sve otvoreno rekli gde sam ja, ja ne znam kako je to došlo do mene, da ja slušam da oni kažu ti, imat ćemo problem koliko vakcina sa nacionalnim nivoima, mnogi će ministri biti protiv, davat će otpor, ali mi ćemo primeniti naše ranije metode, čitaj u džep. Korupciju. Ja slušala svojim ušima to. To sam slušala, mislim, u februaru već. Globalizacija kao ceo trend je krenula od osnivanja Amerike, 1776. godine. Ali, da kažemo, neki termini u 20. veku, jedan od najvrednijih je stvaranje FED-a. 2014. koji je tada bio vezan za zlatnu rezervu, zlatnu podlogu, i onda je ta podloga polako se gubila, a da bi se došlo do petrodolara i tako dalje. Znači, stvaranje FED-a je jedno veliko raskrće gde su u stvari preuzeli finansijsku moć u Americi i potom funkcionalizovali sve centralne banke, vezali za federalni sistem. I oni štelovali odnose i tako faktički eksploatisali sve narode, sve države sveta. I oni su u stvari pobednici u prvom poluvremenu. Prvi krug su dobili, definitivno. Zato što su napravili sistem... Ali to su satanisti, izvini. To su za mene satanisti. Pa jesu, tako je to. Da, apsolutno. A prva pobeda đavola je da sakrije da postoji, da se sakrije da postoji. Da. Ljudi ne veruju kao kakav đavo, djeći. Najveća prevara koju je ikada uradio je da je ono ubedio ljude da ne postoji. Tako je, pa jeste. A i tekako postoji. Postoji i to u najgroznijim formama. E sad, hoću kažem, neoliberalizam je sada jedan veliki trend. Znači, početak je 1914. godine, jel? Pa je onda, neoliberalizam je 89. Tad je sa padom Berlinskog zida krenula ta igranka sa neoliberalnim trendovima, koji tako lepo izgledaju, zvuče. Liberalno, neoliberalno, da. Sloboda. To je najveće ropstvo koje je krenulo da se izliva pre svega preko Jugoslavije. Gorbačov nas je zeznuo. Preko Jugoslavije. Pa hvala Bogu da je došao Putin. Ali preko Jugoslavije se to prelilo. Da. Taj neoliberalizam i onda je krenuo da se preliva na sve delove sveta. Pa mi smo bili eksperiment. Da, ali se prelilo i na Ameriku. Da. I na Pariz. I na svuda, na sve delove sveta. Ta logika zloupotrebe čoveka, znači otimanja resursa, otimanja tržišta, pretvaranja čoveka u roba koji misli da je demokrata, da je u stvari... Ukinuće lovu garantovano, to će da je sigurno. Da se tu sad dešavaju razne stvari, vidit ćemo šta će biti u Americi, ti znaš da je to sve pratim. To me baš interesuje, šta kažeš na to, da li misliš da Trump ima šanse da... Znaš šta, mislim da ima šanse... Pošto Trumpa, evo nismo stigli da kažemo da Trumpa poznaješ isto i... Evo ovako, Pensilvanija je juče prosto zabarikadirala priču, znači, ne zna se ko je pobedio. Znači, oni su bili jako dobri republikanci, Trumpova ekipa i dokazala je na hiljade načina u Senatu u Pensilvaniji do koje mere je krađa bila velika. Tako da, a Pensilvanija je ključna država. E sad, da li je on... time što je omogućio prenos vlasti, u stvari je samo rekao toj ženi da može formalno da pušta budžet taj koji u stvari znači prenošenje vlasti, da li je to bila u stvari koska da se ovi demokrate zabave dok oni, da ih mnogo ne opterećuju, dok oni rade posao po tim državama. Georgija, Pensilvanija, ne znam, 4-5 država.
gde su oni sigurno dobili izbor, pa će ići na Vrhovni sud. A pazi, to je skandal. To što je tamo urađeno je skandal. To je nešto najstrašnije što se moglo desiti, ne Americi, nego svetu. I time je potpuno srušena svaka priča o toj zapadnoj demokratiji. To više ne postoji, to je već smešno, tragikomično i tako dalje. I najtragikomično smo mi u to upleteni opet. Da. Ja ne znam što smo mi stalno upleteni. Pa ne znam. Zašto se mi jedno s tamo ne upleteni? Mi smo nebeski narod, pa ne razumem. Kao nebeski narod, onda. Ne mogu da shvatim to. Ali hoću da kažem, vidjet ćemo, živimo ono što je strašno interesantno i mimo tih, kad bi zaboravili, a trudim se da zaboravim loše, stvarno. I čak i ovo što, ne slušam redovno krizni štab, tu su strašne kontradikcije. Ja ne mogu da ih slušam odvratno, mislim, kao da ti kažeš. Nema potrebe, stvarno, ne treba slušati. Prvo, to stalno licitiranje sa ubijenim, odnosno sa umrlim, sa zaraženim. Ma to je bezobrazluk, bre, neće biti dovoljno mesta u bolnicama, neće biti dovoljno mesta na groblju. Pa to je zastrašivanje, to je, razumeš, to je katastrofa. Ono što je najneverovatnije, i dalje niko ne priča o desetinama hiljada umrlih od srčanih obolenja i od raka. Ama teški bolesnici ne mogu da se leče, bre. Ja imam drugaricu koju ne možeš da se operiš. Koliko je umrlo ljudi od korone? Verovatno je ta cifra naduvena, ali ajde, koliko je umrlo od sada u Srbiji? Nemam pojma, pravo da ti kažem uopšte nešto, ali nije cifra za ovaj ovakav život, bre. Znači, 1.500. A to što godišnje ume 60.000 ili 40.000 bolih od raka? To nema veze. Pa kako, ja ne mogu da razumem to. Ja ludim, ono, kako nas prave blesevi, mislim. Pri tome, istina, moram da ti kažem, istina je da taj virus koji je napravljen, što bi rekao Nobelovac, isto onaj Francuz, virusolog, koji je rekao da je napravljen, nema što da pitamo levo desno. Da, napravljen. Čovjek je Nobelovac, virusolog, koji je napravljen. Šta sve unutra ima, ne znamo, ali on zaista ume u nekim organizmima da proizvede neke velike katastrofe, ali uglavnom se sve otrvljuje na krvotok. Ali pazi, Vesto, kako je to isto mudro, osmišljeno, jer ti ćeš uvijek sebi da kažeš, a šta ako ja budem taj na koga će da deluje tako pogubno? Razumiš? Da, da, sve je osmišljeno tako. Sve je osmišljeno. Tu su radili psiholozi, to je... Pa da, to je čitav jedan ono... A sad zamisli, ali sad zamisli, sad se pojavila jedna žena, koja je radila u timu, ja sam nju gledala prvi put kad sama je izašla, dakle sama je napravila video, plakala je. To je neka lekarka koja je radila u timu koja proizvodi te čipove i to unutar vakcina. I znajući da će da bude proganjana, možda i ubijena, ona je tad plakala i izjavljivala to što je ljubila. Ali već vidim, sad se pojavila kod ne znam koga u emisiji, lepo snimljeno, i ona lepo objašnjava šta se sve nalazi u toj budućoj vakcini koju ćemo mi dobiti do 2030. godine. Do tada će oni da nam daju možda neke druge, pomalo... Znači, tu će da se igraju sa nama, to će biti igranka. Mene vakcinisati neće, evo to javno kažem, više puta. Pa ne, ja znam da i mene neće, ali ono što je... Neće me vakcinisati, pa nema šans. Znaš što je meni tu najstrašnije? Što je naša skupština. Da. Što su parlamentarci u skupštini. Samo pametni ljudi. Malta ne jednoglasno. Jednoglasno su se odredili da će biti obavezno vakcinisanje. Znam, to je strašno. Znači oni su... Onda, ako je to tako, onda treba da se obavežu da oni budu prvi njihove porodice. Da se oni vakcinišu prvo, pa da onda vidimo kako će oni proći. Pa onda da vidimo šta da radimo. Ako su to zaista dobrovoljno... Što reče jedna moja super prijateljica, kaže daj bre više da nas vakcinišu, pa da 3 do 5 godina živimo ko ljudi. Da, da, da. Znaš da ono, da završimo više ovu lakrdiju. Ali znaš šta oni rade? Rade recimo, i tu je uglavnom slično, u Americi negde oko 35% do 40% hoće da bude vakcinisano. I čula sam da je uglavnom taj isti procenat uglavnom prisutan u svim nacijama, narodima. Znači, onda kada ovi pristanu tiče, onda se napada ovih 60% koji su u stvari protiv na razno razne načine. Prvo ide ono laka atletika tipa ne možeš da putuješ ako nisi vakcinisan, pa sve do toga da ne možeš u školu, ne možeš na posao, ne možeš ono. To je rako do toga da ne možeš da uđeš u prodavnicu. I na kraju imaš vojska i policije koje te drži dok ti...
dok ti daju zdravo. A znaš što je zanimljivo? Svi ovi naučno-fantastični filmovi koji smo imali prilike da gledamo, ti sad kad to gledaš, kažeš, pa će, ja živim u ovome, bre. Ovo je realno sada. To prediktivno programiranje, da. To je također ruka njihova koja je isašla iz Hollywooda i mm-hmm. definitivno, gde mi smo se stvarno, naš su kao žabicu krčkali i prilagođavali su nas tim nekim budućim dešavanjima, tako da se mi mnogo ne zapanjujemo, uglavnom se ljudi ne zapanjuju, a koliko bi se zapanjivali da nisu ušli u tu... Blago su anestezirani. Tako, svi smo blago anestezirani. E, šta je tu meni najodvratnije, moram ti kažem? Da li se sjećaš kad je počela ova plandemija, što bi rekli ovi lekari sa zapada? Lekari sa zapada i usput ti kažem, šokirana sam. Nema lekara koji misle suprotno u Srbiji, sem nešto Nestorović, malo nešto ima, dva, tri lekara. Inače, gospodin Nestorović je deda našeg snimati. Jel' tako? Pa mislim što da kažem, obožavam dedu. Znači, pozdrav dedi. Pozdrav dedi. Gde su nam advokati? Da. Gde su nam advokati? Pa sad je juče je dignuta ova kolektivna tužba u Kanadi, u Americi, u Nemačkoj. To je nemački advokat koji vodi. Cela se igranka napravila. Videla sam Hvala to, Bogu. Da. Krenuli su ja čekam da se tužba. Naše ljudi oglase, a naše ljudi Advokata ćute. Advokata naših nema. Pa ćute, ne Niko da priđe tim ljudima koji su ozbiljni. Svetski advokati koji dokazuju to ludilo pandemije. Ali hoću da kažem šta se nama dešava. RTS, počela je ova pandemija. Da li se sećaš da su jedan isti film, grozni film, negde oko podneva ili tako popodneva, reprizirali, ja mislim, ako nije 10 puta, ubij me Boga. A koji film? To je neki film, tako neki iz budućnosti. Slabo gledam. Da je neki tako veliki skriveni monstrumi, vežbaju nad narodom, nekom Aha. decom koja je već pobegla po šumama, ojeđena, prosječka i tako dalje. I onda izlače neku devojku i nekog momka koji treba da se bore za život, pa ako preostanu, pa ako prežive, onda se to reflektuje na njihove neke prijatelje i tako dalje i oni će preživjeti. Neka monstruozna priča i ja kažem, da li je moguće da RTS nema ni jedan drugi film Baš ću da odem da vidim. Samo zastrašuje, pazi. Ne. Samo zastrašuje narod. Ne, to je zadat film. To je zadatak film. Pa ne, ali i film, i vesti, i emisije, i razumeš, ti ako hoćeš zaista da se sad ispada da pa neka na kraju krajeva bude reklama, informišeš se na internetu. I to je to. Internet je budućnost. Ali da ti je nešto. Mi moramo sad da shvatimo šta se dešava. Moramo da budemo spremni na sve. Paralelno, što bi rekao drug Tito, Da. Moramo se spremati kao da će sutra biti rat a živjeti kao da će A mi smo već u ratu, draga, da ne znamo to. Mislim. Znači, mi ovo moramo... je već rat. Ovo je rat, nego šta je? Ovo je rat, bre. Sa nevidljivim neprijateljom. Pa nevidljivi neprijatelj. Najmudrije od svega, bre. Šta da, ti je? Ali hoće da kažem, paralelno moramo da forsiramo život, ljubav. Ja prosto, kako da ti kažem, mislim, obzirna sam u tom smislu. Ne znamo šta se dešava, ne znamo koga će napasti taj ludi virus. Znači, ja sam izgubila 3 prijatelja. U čoveč. Znači, stvarno. Istina, dvojica su bila bolešnikava. Znači, to me baš zanima, jesu bili pa, bolesni jesu, ili... Jesu, ali pazi, da se nije pojavio nevidljivi virus, da. Bili bi živi. Pa jest. Je li tako? Da, tačno. To više ali nije vidiš bitno. I ovo što ne rade obdukcije. Sad čujem, prije neki dan je neko digao frku neku, mislim, ne rade obdukcije kao za različnost. Hoćemo, bre, obdukcije. Svetska zdravstvena organizacija je zabranila. Pa eto, vidiš, mislim, nema obdukcija, nema nebuloze, mislim, ne bi sada da... E sad, zamisli Trump koji je optužio za sve što treba Svetsku zdravstvenu organizaciju. Da. Koji je raskinuo sve raznorazne sporazume To je recimo taj sporazum, na primjer, to su svi slobodna tržišta. Kad kažu slobodna tržišta, znači da se sklone sve nacionalne granice i da korporacije imaju slobodu da nam uvaljuju šta hoće. Mm-hmm. To znači slobodna tržišta regionalno gledano. Na primjer, nafta, to je prvo raskinuo Trump. Znači, nafta, to je znači slobodno tržište između, ugovor, jel? Između Meksika, Amerike i Kanade.
to je srušio. Pa ono transatlantsko ovo naše sa Evropom je srušio. Oni sva ta slobodna tržišta koje u stvari idu u prilog samo korporacijama, srušio. Srušio je, znači, izbacio je Ameriku iz svetske zdravstva i tako dalje. Biden ide sve ponovo da vrati. Zlotvor. Znači, Trump je također NATO pakt doveo u pitanje. Ljudi nisu svesni koliko je taj čovjek genijalan. Toliko je jasno neke stvari odredio. Vidjet ćemo šta će biti sada. Ja prosto ne verujem da njegova ekipa koja je krenula da pravi koncept protiv globalista. Znači, globalisti su sigurno najmanje jedan vek pripremaju sve ovo. A ovi koji su iza Trumpa jedno 22 godine. Ali to onda znači vesni građanski rat. Jer ovi Bajdenovci neće tako lako. Ja vidim ovi ljudi neki na Instagramu i to, znaš, Ameri, to što ovi njihovi, ne znam, celebrity, pa to sve ovog, bre, u zvezde diž Bajden. Ne, demokrate su plaćali. Bajden im je... Hollywood su napravile globalisti, u stvari satanisti, koji se zovu i demokrate i liberali. I neoliberali, pazi, to su tako sve lepe imena za satanisti. Da, e, oni su napravili Hollywood i dopingovali Hollywood parama. Znači, oni su milione i milione. Pa šta misliš, kad je krenula igranka oko Jugoslavije, odjedan put u pravom trenutku se pojavilo 20 filmova protiv Srba. Pa nisu snimili tog dana te filmove, nego su snimili prošle godine i pretprošle, jer im je, znači, vlada, odnosno globalistička, dala pare da osmisle scenarije protiv Srba. Da su Srbi zlikovci, agresivci i to sve ostalo. Organizacija na nivou. Znači, hoću kažem, i sad je došao Trump i nema para više u Hollywoodu, ne stižu parice. I, pa naravno da ne voliš, ako si deo te mreže. Ludilo. To je posebna priča ako krenemo u to Hollywood i sve ovo. Ali Hollywood je definitivno jedan od najvećih padova u ovom vreme je doživio Hollywood. Ja mislim da se on neće više oporaviti. Makar se Biden ponovo pojavio. Nikad više neće imati taj sjaj koji ima. To je kraj. Ali ne bih da ovako završimo u ovom mraku. Volio bih da mi kažeš ono, znaš, kad sam rekla sam ti nešto preko telefona, ej, ti si bre žena koja tajnu zna. A ti si rekla, znaš u čemu je tajna. Aha, da. Pa znaš šta? Da, postoje u stvari tri tajne. Da. Tri tajne. Najvrednija tajna je tajna ljubavi, naravno. Tajna ljubavi, to je najvrednija tajna. Tajna kako tu ljubav stalno uzdizati u sebi. Kako je razvijati, kako opraštati. Znači, to je suština ljubavi, oprostiti. To je, recimo, Mandela, oprostiti. Oprosti i dobit ćeš energiju. Da. A druge dve tajne su tajna energizacije. Tajna energizacije i tajna svetlosti. Znači, to su te neke tri najvrednije, po mojom mišljenju, tajne. I koje imaju razna obrazloženja, ali o tome sigurno treba posebna emisija. Da, pa ne, ja evo slušam te i razmišljam i već besnim što toliko toga nismo spomenula. Prosto bilo je nemoguće, jer sa tobom je nemoguće u ovako kratkom periodu sve to ispričati, zaista. Mislim da je u stvari sačuvati ljubav, uzdizati ljubav, ta najveća vrednost trenutno. Trenutno sačuvati ljubav uprko svemu. Bravo. Da. Ostati normalno. Da. Vesna Jugović-Devinča, žena koja je došla do Gaddafija, Arafata, Pakora Bana, Siri Mavo, Bandaranaike. I Chandrika Kumara Tunga. Vizentela čuvenog, legendarnog, znači žena koja definitivno tajno zna. Bila mi čast što si bila moja gošća, uživala sam u ovom razgovoru i stvarno bih voljela da ponovimo ovo i da se dotaknemo drugih tema. Hvala ti puno na pozivu. Hvala tebi mnogo i hvala ti što si podelila sa nama svoje veliko iskustvo i ove tajne. Ovo je bila moja večerašnja inspiracija, genijalna Vesna Devinča, a mi se gledamo u sljedećoj emisiji. Ćao!